Autentični proizvodi kao izvor prihoda, sistem kolektivne zaštite lokalnih brendova kao garancija kvaliteta, mogućnosti razvoja udruženja žena kroz mere podrške na lokalu, samo su neke od tema o kojima se diskutovalo na okruglom stolu u Beloj Palanci. Tom prilikom istaknut je značaj konkursa kao finansijske podrške udruženjima i zanatlijama. Kao prvo, da biste imali dobar projekat, odnosno projekat koji će biti ocenjen kao kvalitetan po standardima i kriterijumima konkursa, taj projekat mora da ima jednu kvalitetnu ideju. Znate, ne možete tek sa bilo čime što je napisano. To onda, ja kažem, to su slova u nekim redovima i to nije to. Znači, morate da imate jednu apsolutno funkcionalnu ideju, morate da imate kvalitetan opis, morate da imate jedan kvalitetan budžet i svega onoga što napišete mora da se zaista prepozna da vi imate kapacitet da to uradite. Naravno, svako druženje, fondacija ili ko već aplicira, ima naravno projekata za koje apliciraju i drugi, moraju da budu vešti u pisanju projekata. Znači, to je prosto jedan zahtev. To je jedan zahtev koji vi morate da znate. Ako ne znate, naučite. Predstavnici etno mreže istakli su dobru saradnju sa opštinom Bela Palanka. Ovo je neka prva faza projekta, ovaj okrugli sto, gde smo se upoznali sa udruženjima. Takođe, tu su bili predstavnici i grada, ali takođe predstavnici gradskih institucija, ustanova kulture, koji su svi jako važni u implementaciji ovog projekta. Učesnici okruglog stola dobili su priliku da se prijave za program podrške koji će uslediti u okviru projekta, kao što su obuka za nastup na društvenim mrežama, pisanje projekata, dizajn i prezentacija proizvoda. Realizaciju ovog projekta nastavit će da podržava Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija, a naredne aktivnosti biće u Somboru i Sremskoj Mitrovici.